Pa čao ljudi, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. Ne znam zašto se derem kao k***a, stoji mi bukvalno ovaj mikrofon ispred usta. Dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. Cilj današnjeg videa je da testiramo GoPro setup, kome smo snimali prošli video, i da isprobamo motor. Verovali ne, otkako sam kupio motor, prešao sam nekih... 200 km, ali ne 200, 100 milja, tomu koliko dođe, 160 km. E, od tih 160 km, jedno 100 je bilo povratku kući, od čoveka koji je zagubio, i drugih 40 je bilo tu po kraju, dok sam pokušao da ga registrujem i dok sam izašao napravim par slika. Sad, kao što rekoh, prva vožnja koja će nažalost biti kratka jer su mi iskršile neke obaveze, a taman sam se lepo organizovao da završim s poslom ranije, da dođem ovdje ovaj lepi kraj, da se malo provozam jer nema gužve ovo doba, to jest nema mnogo ljudi ovo doba, ume da je bude gužve, ali eto, iskršilo mi je nešto i moramo nazad. Odmah da vam kažem, prezadovoljan sam motorom, stvarno je nevjerojatno udoban, dosta, ali baš dosta udobniji nego moji prethodni Ducati Monsteri. Razlog tome je jako visoko sedenje i međuosovinsko rastojanje. Da se više sedi, a motor je nekako dosta duži. I mnogo više prostora imam za noge. Sad, nisu moje noge, ne znam koliko dugačke, ja imam 1,85 m. Ja imam 1,85 m, ali na Monsteru se nekako mnogo nisko sedelo, dok je na Panigaleu je bilo visoko sedanje, ali su bile nožice jako visoko podignute i onda nije bilo udobno. E da, dobra stvar što prekidamo s videom ranije je ovo. Loše sam montirao ogledalce, nisam ih testirao kad sam ih okačio i jebi ga sad viši, tako da nećemo moći mnogo da zalećemo. Nego da se vratim na temu, da, dosta je udobniji motor u odnosu na Panigale i na Monstera, i kao što rekao, razlog tome je prvo međuosovinsko rastojanje, drugo visina sedanja, treće ovaj agregat. Agregat do 849 kubika, ali je podešen tako kao što je bio podešen na superbajku, pa je sva snaga dosta više. Tako da, mnogo je lakše u nekim manjim brzinama i po nekoj gradskoj vožnji upravljati i voziti se. Da će ovaj bata sad nas da zaustavi jer ja nemam tablicu, a? Hoće, neće? Dobro je, nema ga. Kažem, agregat je iz Superbike 848, malo tuniran, ali sva snaga je dosta više. Nemo god da se zaleće mnogo, put je znači nikakav. Snaga je pri dosta većim obrtajima, tako da je pri ovim nižim obrtajima jako udoban za vožnju. Jako lagan. Čini mi se, vetra ima mnogo, jebi ga, nemamo ispred sebe ništa, tako da to je na nekedu nekako standardna stvar na koju se već navikao, ali zbog položaja sedenja opet smatram da bi udovao na duže putovanja. Gledao sam ove windshield, kako se zove, kako se to kaže kod nas, nebitno. Uglavnom gledao sam da nađem vizire, kako god. Ali ružno to mnogo izgleda, baš ružno izgleda za ovaj motor i nije mi preko potrebno, pogotovo za moju vožnju po gradu. Tako da, prvi utisci su jako pozitivni, mnogo mi se sviđa motor, samo ovo da podesim. Mislim da ću kupiti, da li mogu ovo da skinu, da stavim u džep, a? Da ne odleti $250 niz ulicu. Dosta udobno, dosta mi se sviđa motor, dosta sam zadovoljan s ovim, to su neki prvi utisci,
ali vidjet ćemo kad se još budemo vozili i kad još budemo snimali. Kažem, udoban bi bio i na duže staze, čini mi se, ali ovaj, ne znam kako ćemo često to probati, jer se ja uglavnom vozim ovdje po kraju. Voleo bi, to je cilj mi da napravim full recenziju motora i neku pravu vožnju u kanjonima, ali ovaj, to ću uraditi kad budem uspio da registrujem motor. Započeo sam registraciju i dobio sam privremenu dozvolu za upravljanje motornim vozilom, ali tablicu i registraciju još uvijek nisam dobio jer nisam uspio da prevedem motor na svoje ime. A razlog tome je jako čudan. Ono, Kalifornija, ko Kalifornija, moraju uvijek da izmišljaju nešto i uvijek da glume neko ludilo. Tako da, ovaj prvi put da čujem za ovaj problem, ni najsmješniji od svih. Priča kaže sljedeće. Kada se u Americi u 50 država prodaju motori, u 49 država motori dođu u standardnoj opremi, svi standardni, sa istim stikerima na ramu, na motoru, a taj prodali, to je da bi uvezli motor u Kaliforniju, mora da ima poseban stiker za, emisiju gasova, koji pokazuje koliko mislim, ja sam upravo u trećoj krenuo, ali dobro, zaglavilo je ovo ovdje. To se nije zaglavilo, nego ne vidim ispadne gledalce. Mora da ima stiker za emisijone gasova, to je za emisiju gasova, šta god, da pokazuje da li je motor legalan ili da li potpada pod posljednje standarde, to je da posljedno pod kalifornijske standarde, šta pospada? Znači, u prevodu motor je isti kao u svim stateovima, svim ostalim državama, samo Kalifornija zahtjeva da imate dodatni stiker zalepljen na ram vozila. E sad, pošto ovaj motor nema stiker fabrički, ja sam morao da zovem Ducati da im tražim stiker, međutim, oni su prestali da izdaju te stikere, jer to više nije praksa, pa sad treba da mi izdaju potvrdu. Po toj potvrdi da piše da je motor legalan za kalifornijske puteve, pošto je motor u ono standardnoj opremi, ništa nije buđeno, sve je kao fabrički. Tako da meni trebalo nekih par nedelja da se ja povežem sa nekim ljudima iz Ducatija, da nađem pravi kontakt tamo u korporaciji, pošto ne možete da odete kod dilera to da sredite. Tako da tek sam se danas čuo sa ljudima iz Ducati North America i oni će mi poslati sutra u toku dana tu potvrdu. Tako da već u petak mogu da odem i da pokušam da registrujem motor. Onda kad stignu tablice i kad dobijemo full registraciju, onda ćemo da odemo u kanjone, da se provozamo kao ljudi i da vidimo kako ova mašina ide. Brate, što me nervira ovo gledalce, znači, samo da ne otpadne. Valjda neće mu sve. Ali eto, jako zanimljivo, jako glupo pravilo. Mislim, stiker koji te određuje emisiju kao da kao da je ne znam šta, ali to Kalifornija mora da bude posebna i mora da uvijek neko ludilo. Zato iskreno razmatram sa porodicom selidbu odavde. Iako je mnogo lepo, iako je vrhunska klima, jednostavno ima par stvari koje su počele toliko da me nerviraju od kako sam stariji, kako sam onako, kažem, ozbiljniji, kako postajem ozbiljniji, opa, žuto. Kako sam stariji, što sam ozbiljniji, to me i te neke ono stvari koje inače interesu odrasle ljudi više smetaju. Prva je politika države, druga je porez, treća je ta birokratija i to što moraš da tražiš milion i jedan dokument, milion i jedan papir bi bilo šta uradio. Tako da sam iskreno spreman da idem odavde, samo ni sam ne znam gdje bih, jer sam navikao na ovo lepo vreme i na ovo lepe puteve, nisu putevi dobri, putevi su katastrofa. Ja mislim da su novi putevi po Srbiji dosta bolji nego ovi ovdje. Mislim, za količinu novca koju mi plaćamo od svojih primanja za takse,
Ovo je nevjerovatno koliko su loši putevi. Ja sam dva puta točak polomio, bukvalno točak polomio na rupu na sred puta. Jednom kod aerodroma, jednom u centru grada, tako da vi vidite to, u stvari može to i kod nas da se desi. To je i kod nas vjerovatno standardna praksa. Majko rođena, vozim kola okolo, nema nigdje nikoga, crvena motor bez tablica, svako drugo vozilo policija. Haos. Da, tako da, možda se budem selio, možda da, možda ne. Vidjet ćemo, brate, dalje realno, svako crveno zagađa. Koje sranje. E, baš smo kočnici isprobali na radi. Inače, kad sam seo na motor, kad sam izašao iz kuće, da dođem da snimim video, motor je imao 8300 milja, evo, sad ima 8310. Znači, probao sam se 15 km po kraju, vrhunski. Nismo ništa uradili, ali ako ništa, eto, probao sam, probao sam da vidim kako radi mikrofon, kako radi kamera, uglovi kako izgledaju, da će ovo izaći na YouTube ili na Instagram, vidjet ćemo. Šta ćemo napraviti od ovoga, ne znam, ali napravit ćemo nešto, valjda. Što se tiče ostalog kontenta, sadržaja koji dolazi na kanal. Brate, vozim kolašenja brzina, sve zbog ovog šugavog gledala, samo da ne otpadne. Inače sam ga jedva našao, znači dalje zbog covida, zbog čega, ne mogu, brate, mili, da nađem gledalce šugavo da kupim 100 godina. Jedva sam ga našao. Tako da baš ne bih voleo da mi otpadne sad. Ne samo što je skupo, nego zato što ih nema. Nego da se vratimo na kanal i na content. Bit će moto vlogova, pogotovo ako ovaj test bude uspješan. I bit će update o Golfu, bit će update o Porsche-u. Porsche se opet pokvario, ljudi moji. Porsche se opet pokvario. Treba da idem za Srbiju uskoro, nadam se, i pored karere i golfa želeo sam se makana, znači tako mi se vozi normalan auto koji ne škripi, ne krcka, ne mogu da vam opišem, ono. Biće update od ta dva auta, bit će put u Srbiju, možda, pozdrav za Aleksandra iz Sijetla. Pričao sam sa njim, on je drugar sad kupio motor. Voleo bi da odem do njega, da iznajmo neki motor gore da se vozimo. Možda i tamo snimimo neki motovlog, napravimo neko vikend putovanje. Šta znam, trebalo bi da bude nekog zanimljivog druženja, zanimljivog sadržaja. Motoring klub je kupio novih par automobila za njihovu rental flotu. Možda rentiramo nešto od njih. Da vidimo, napravimo neke fotke, da vidimo kako to ide. Kupili su M2 sa Dinan Stage 1 paketom i kupuju Porsche Macan Turbo. Tako da, volio bi ta dva auta da provozam. I šta znam, to je to što se tiče nekog sadržaja u naravno 2-3 mjeseca. To su mi neki planovi. Ako sve bude bilo onako kako se ja nadam da hoće. Opa, RX-7. Raspada se auto. Ako sve bude onako kako se ja nadam da hoće, trebalo bi da uradimo auspuh za 996 i da uradimo vešanje, to jest H&R, kako se kaže kod nas? Ne znam, suspenziju, coilovers, stavi mozak, nemoj se nikako što kaže kod nas. Uglavnom, to su neki planovi za naredni period, ako sve bude kako treba, bit će dobrog zazanje i druženja. A ako se propadne, prodajemo i Street Fightera, prodajemo i Carreru, i Stage 8 Golfa na 1000 konja, i da se raketiramo, brate, u svemir, i Golfić, i ja, i sve u tri lep. Šalim se, ljudi. Evo, stigao sam kući, kao što rekao, moram da idem, da jurim, da završavam neke stvari koje su mi iskrsle. Tako da, moramo da skratimo ovaj video.
sjebano se gledalo, vidi ga šugavo na što liči. Tako da, ja sve pozdravljam, hvala vam ljudi što ste tu na kanalu. Ako ovo bude valjalo i ako ja budem želeo da izbacim ovo na YouTube, ja ću onda da dosnijem iz ofisa ko je dobio postere koje sam obećao u prošlom videu. A što se tiče ovog videa, također ljudi, ostavite komentar, zapratite me Instagramu, ostavite komentar ispod videa, vaše Instagram ime, ja ću izvući nekoga da nastavimo sa podelom postera. Kad završimo s ovim posterima, pravit ćemo nove, novih fotki. I to je to ljudi, volio bi to napraviti neku standardnu praksu, na kraju svakog videa poklonim po jedan poster. Ako vam se to sviđa, recite u komentaru. Ako se video svidio, ostavite u komentaru. Recite mi valja li zvuk. I to je to ljudi, ja ću ovako sednem s kacigom u golfa. Jer stvarno žurim. Ništa, pozdravim vas ljudi, pa se vidimo. Ćao. E pa ljudi, evo nas nazad u kući, u ofisu, na casting couchu. To bi bilo to što se tiče današnjeg vloga, iskreno. Zvuk 6 od 10. Zašto 6? Kad stojim u mestu, kad se ne krećem, ok je. Treba podesim i dalje volumen. Imamo opciju na ovome receiveru da malo smanjim. Tako da ne krči mnogo kada pričam, zato što mi je bukvalno mikrofon odmah ispred lica. A druga stvar, moram da vidim, mislim mi nije bio skroz otvoren vizir u jednom delu. Negde vazduh ulazi, tako da moram da zatvorim sve ovo otvore za vazduh. Zato što mislim da je to pravilo problem jer je bukvalno mikrofon odmah tu. Tako da igraću se još malo sa setupom. Jednu stvar, to je dve stvari koje sam promijenio prošli put. Morao sam da pomerim sa strane ovde, da stavim ovaj nosač, zato što je onaj koji sam kupio baš za moju kacigu koji je stao ispred, nije odgovarao, to je spao je, ne znam zašto, ali loša je bila ona 3M traka, ona guma, adhiziv onaj koji drži, tako da morao sam da zamenim to. Problem po broj 2, na kraju sam koristio ovaj adapter, koji sam uzeo i spojio sa receiverom, znači na kraju sam gore na vrh stavio receiver, možda to dosta iz blizine posle, na vrh sam stavio receiver koji sam bukvalno čičkom zakačio, onim jakim čičkom za vrh kamere, tako da ne može tako lako da se skine. I tako da ovo jako dobro stoji ugao, čini mi se da nas bio ok, čini mi se da je video s te strane bio dobar, ali opet podešavat ću i to, igrat ću se malo s njim, mislim da će biti bolje. Također, pokušat ću, kažem, da pomerim mikrofon na neko drugo mjesto, da se malo igram za tim, da nađem nekde optimalniju soluciju, jer u početku videa čini mi se da je bio dobar, posle je malo krčalo. Ne znam, recite mi vi kako se kod vas na telefonu, slušalicama, kako god da gledate video, recite mi kako se to kod vas čuje. Tako da, nadam se da će biti bolje. U sljedećem videu, vjerojatno će biti prvo nešto o kolima, pa ćemo onda opet na motovlog, ako uspijem da rešim registraciju. Da napravimo, evo snimam ovdje ekran, da napravimo dodelu postera. Na prošlom videu bilo je 523 pregleda, kako to obično biva, video koji se onako malo više iscimo da setupujem. Zanimljivije, imao je najmanje pregleda od svih do sada, ali ono, šta je tu je, mislim da ga Golitam nešto ubio ovaj kanal i ubio video. Ali ima ispod 64 komentara, znači oko 30 različitih ljudi su komentarisali. Tako da eto, podelit ću 3 postara danas. Čisto eto, da ispoštujem ljude koji su iscimali, odgledali video do kraja i komentarisali. Tako da, prva osoba je Ctrl V, include replies to comments, filter duplicate users, i to je to, da vidimo, prvi pobednik je, prvi poster dobija. Da vidimo.
Ivan Nuić, Nuić 992. On je dobio prvi. A ja ću vas tagovati na Instagramu kad budem kačio video i poslije vam poruku DM, čisto mi recite koji koji poster želite i traći mi vaša adresa kućna, ja ću vam to poslijediti. Da vidimo sljedeći pobjednik je... Pobjednik. Sergej sa Instagram handlom Veljović. Pozdrav za brata, čestitam. I da vidimo, treća osoba je Aleksa Martinović. Eto ljudi, ja ću vas tagovati na postu na, na Instagramu i postit ću vam poruku. Sami recite da prosledim postere i bit će poslati. A što tiče ovog videa, ponovo ista priča. Ostavite u komentaru, molim vas, ako vam se svidio video i kako, šta mislite o zvuku, kako vam se to sviđa. Šta bi želeli da vidite u motovlogu, neke ideje za content. I također ostavite vaš samo Instagram handle i ja ću u sljedećem klipu ponovo podeliti neke postere. I to je bilo to ljudi, hvala vam još jednom na gledanju, veliki pozdrav sve vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!